Gospodine Nikoliću, dobar dan. Dobar dan, poštovanje. Danas je sreda, 9. april. Ja dolazim svaki drugi dan i mogu da vam kažem da se razlika vidi svakodnevno. Juče smo malo razgovarali sa direktorom direkcije koji je zadovoljan dinamikom. Štrabak svi poštujemo i svaka vam čast. Dakle, da objasnimo malo, dosta se toga novog dogodilo. Pa jeste, prvo hvala vam na tome. Nadam se da, ne da se nadam, nego znam da Štrabak neće izigrati poverenje koje nam je ovde dato. Što se tiče nekih radova, kao što i sami možete da vidite, znači šipovi su gotovi, stubovi su završeni, trenutno smo u fazi montiranja armature za obalne oblace. To je ono tamo, samo da pokažemo. To je taj deo prvi gore. Tako je. Tako a šta rade ovi dole? Dole se pravi, znači na srednjem, na ovom rečnom oslancu se pravi se platforma za montiranje armature. Dobro, odmah, bar je lako. Ovo je takođe kao ono gore. Tako je. Znači, onaj donji deo je u principu završen. Sada se montira i priprema se oprema, priprema se armatura oporca sa tijabarske strane i to očekujemo da će tamo do utorka, srede, sledeće nedelje da bude gotovo. Umeđu vremenu mi pripremamo plato za montažu armature naglavnih greda na srednjim osloncima, tako da ako govorimo o nekoj dinamici, planiramo da u toku do kraja sledeće nedelje, posle praznika, da se završi montiranje armature svih oporaca i ležišnih greda i da u roku nekih desetak dana imamo i oporci i ležišne grede završene. A šta zovete oporci? Oporac je na obalnim stubovima, ležišnih greda je na ovim srednjim stubovima. Bane Kostić je rekao da posle treba da stigne vozom one... Neće vozom, stiže šleperima, stižu... Betonske konstrukcije. Stižu montažni nosači, znači isto informacija za vas. Danas se, znači u fabrici tamo gde se rade nosači, danas se betonira četvrti nosač, sutra će da se betonira peti nosač, utezanje tih nosača će da se, odnosno predna prezanje nosača se radi sledeće nedelje i nastavlja se opet pet nosača da kažemo svakog dana po jedan, tako da mi ove što se tiče neke dinamike radova očekujemo da negde krajem aprila, početkom maja da svi nosači budu u fabrici betona u pogonu završeni i utegnuti, pripremljeni za transport i početkom maja da krene transport tih nosača i montaža ovde na gradilištu. Sad ovako vas pitam laički, koji je deo najteži? Možda taj? Pa dobro, to jeste najsloženiji. To je najkomplikovaniji što se tiče i same izrade nosača, a i pogotovo što se tiče montaže nosača. Na to mislim, na montaž. Da, jer mislim, čisto ljudi da znaju da svaki od tih nosača je nekih oko 25 do 30 tona težak. Nije to ništa, da kažemo, spektakularno. Rade se naravno i veći mostovi i takve mostove vi imate gomilo ovde na koridoru. Na koridoru, da. Da, znači nije to ništa spektakularno, ništa... Ali oni su daleko od naših očiju, mi pratimo ove. Tako je, ali ako govorimo o nekim fazama izgradnje celog mosta, naravno da je ta faza u principu onako najkomplikovanija. I koliko taj deo traje? Pa mi očekujemo, vidjet ćemo u zavisnosti od dinamike transporta, zato što za svaki nosač... Ne mislim, postavljanje nosača. Pa to, znači, kada dođu nosači, pa ja očekujem u roku od 3 do 4 dana da se ti nosači montiraju. Sad, onda će se raditi ostalo. Moram da vas pitam, Bane Kostić je juče pričao u našem programu da ćete ove pristupne puteve vi takođe da radite. Da, pa to je u sklopu ovog projekta, znači uklapanje. Trenutno, to možete i da snimite tamo, trenutno je stigla, tu se nalazi oprema za vodovod i za infrastrukturne radove koji prate izradu pristupnih puteva. Ovih dana, kako čujem od kolega koje vode taj projekat, treba da se odrade i ti neki radovi oko toga.
toplovoda, tako da to ja mislim da ide po svom planu, a generalno... Će li to ići paralelno sa gradnjom mosta? Tako je, ovaj, ali generalno ti radovi su u svom nekom obimu, ovaj, da kažemo, ovaj, jednostavniji od ovoga. Pa dobro, jednostavnije, ali sigurno traju kraće nego sama izrada mosta. Dobro, i sad na kraju ono najteže pitanje, ako sve ide, ako nas ovo vreme posluži, evo sad imamo praznik, dao nam Bog, kada očekujete da most bude završen? Vi ste rekli 6 meseci. Pa ne, 6 meseci jeste rok i u okviru tih 6 meseci sigurno da će to biti gotovo. Koliko se... Na to mislim. Da, to je, za sada mi to idemo po nekom našem planu. Ne bih, da kažemo, licitirao sada, ne bih išao nešto mnogo daleko. Ovo što sam rekao je datume, znači da u početku maja krene montaža, to je nešto što je apsolutno izvesno i to je nešto što sigurno može da se očekuje. Nakon toga imamo još par nekih ozbiljnih faza. Ima vremena do tada. Tako, idemo korak po korak. Tako, baš tako. Mnogo vam hvala.